Poštovani gledalci, dobroveče. Večeras ćete pratiti 19. emisiju u ovom ciklusu muzičke slagalice, a ujedno i borbu između Ilije Jandrića i Siniše Jankovića. Izvolite. Dobroveče i dobro nam došli. Dragi gledalci, Iliju ste već upoznali, ima sa sobom dve sjajne pobjede, inače nam dolazi iz Beočina, a njegov izazivač je Siniša, koji se bavi informatikom, tačnije student informatike. Ja verujem da će naši takmičari večeras dati sve od sebe da se pokažu u što boljem svetu. Sada naravno da pogledamo i nagrade naših sponzora. U osmom ciklusu muzika... Prva igra su slagalice. Ilija, izvolite. Top. Slovo nj. Top. Slovo e. Top. F. Top. D. Stop. I. Stop. R. Stop. Još jedno f. Stop. A. Stop. I ć. Vreme. Ilija, vreme je isteklo. Koliko vaša reč ima slova? Šest slova. Šest. Siniše? Takođe. Takođe. Ilija, da čujemo. Diranje. Diranje. Vidimo reč diranje za Iliju. Sjajno, Ilija, i 15 poena za vas. U drugoj slagalici bira slova Siniše. Stop. Slovo i. Stop. Još jedno i. Stop. J. Stop. V. Stop. I. Stop. D. Stop. H. Stop. Slovo E. Stop. I na kraju slovo U. Vreme. Siniša, i vaše vreme je isteklo, da čujemo. Pet slova. Pet slova, Ilija. Takođe. Takođe, Siniša. Ujedi. Ujedi. Evo, petica za Sinišu, ujedi, 11 poena za njega u drugoj slagalici. Sada krećemo i sa igrom brojeva, prvi je na redu, Ilija. Ilija, izvolite. Stop. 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 Broj 470. A do njega dolazimo uz pomoć brojeva 888 i 888. Vreme. Vreme je isteklo. Ilija? 10 broja. 10. Siniša? 10. Takođe. Takođe 10. Ilija, vi ste u prednosti. Izvolite. Otvorena zagrada. 8 puta 8. Manje 8. Zatvorena zagrada. Puta 8. Plus 8. Plus 8. Plus 8. Minus. Otvorena zagrada. 8 plus 8. Zatvorena zagrada. Podijeljeno sa 8. I podeljeno sa 8. Tako, Ilija, dobili smo broj koji smo tražili, 470, i naravno novih 10 poena u vašu korist. Da pogledamo koji će broj izabrati Siniša. Stop. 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 112. Stop. A uz pomoć brojeva 6, 66 i 666. Vreme. Vreme je isteklo. Siniša? 8 cifara. 8 cifara. Ilija, vi? Takođe. Takođe 8. Siniša, izvolite. Otvorena zagrada. 6 plus 6 plus 6. Zatvorena zagrada. Puta 6. Plus 6. Minus. Otvorena zagrada. 6 plus 6. Zatvorena zagrada. Podeljena sa 6. Sada ćemo odmah da pogledamo da li je tačan broj. Jest, Siniša, dobili smo broj 112, dakle i za vas 10 poena.
Lion King. Kupite u Belsoftu ili iznajmite u vašem videoklubu. Prvi rebus spremili smo za Iliju. Ilija, da pogledamo zajedno. Dakle, imamo jedno malo B i slova N i A. Rebus ima 6 slova. Mislim da imam rešenje. Izvolite, Ilija. Zabuna. Nažalost, to nije rešenje koje smo tražili. Siniša, da li vi imate? Uzbuna. Uzbuna, tako je, Siniša. Uzbuna je pravo rešenje i naravno 10 poena za Sinišu. Novi rebus za Sinišu. Znači imamo slova P. Imam rešenje. Siniša, pitanje. Imate rešenje. Pitanje, sjajno, Siniša, bravo. Vrlo brzo, ekspeditivno i naravno, Siniša, 10 poena za vas. Imate dobar stan, kafić, restoran. Fali vam samo Metalinex nameštaj. Pred nama je igra Pročitaj me, prvi stih pogađa Ilija. Ilija, izvolite. Slovo A. Slovo A imamo 7 puta. I. 3 puta. O. 4 puta. E. Slovo E imamo na 7 mesta. Slovo T. Slovo T takođe imamo 4 puta. Slovo U. Imamo i U na 2 mesta. Slovo N. Slovo N 3 puta. Slovo M. Jedno M. Slovo V. Imamo 3 puta slovo V. Slovo R. 3 puta slovo R. Slovo P. Izvolite, Ilija. Rekli ste slovo P. P. Imamo i slovo P. 3 puta. I nastavljamo naravno dalje. Ilija. Slovo L. Imamo i slovo L. Takođe 3 puta. Slovo S. Na 3 mesta slovo S. Tu već s proleća slana opari trave, ni posle kiše tu nema otave. Tako je, tu već s proleća slana opari trave, ni posle kiše tu nema otave. Iz pesme Upozorenje Rastka Petrovića i naravno 27 poena za Iliju. Pred nama su novi stihovi za Sinišu. Siniša, izvolite. Slovo R. Slovo R nemamo. Slovo S. Pardon, imamo jedno R, izvinite Siniša. Slovo S. Slovo S takođe imamo 2 puta. P. Imamo i slovo P, jedno P. Slovo N. Slovo N 2 puta. Slovo G. Slovo G imamo 2 puta. Slovo M. Imamo i slovo M na 2 mesta. Slovo K. Slovo K nemamo. Slovo T. Slovo T imamo na 3 mesta. Slovo A. Slovo A 8 puta. O. O 5 puta. E. Imamo i E 5 puta. Slovo I. Na 2 mesta. Slovo L. Slovo L 1 puta. J. Slovo J 3 puta. Slovo D. Imamo 1 puta. Slovo V. I slovo V imamo na 3 mesta. Slovo Ž. Slovo Ž 2 puta. Ja ženu tražim, snage i poleta, moja ljubav od ovoga sveta. Tako je, ja ženu tražim, snage i poleta, moja ljubav od ovoga sveta. Iz pesme Da li hoćeš tako, Milan Ćurčin i 21 poen za Sinišu Jankovića.
Dijana iz Stare Pazove proizvodi tepihe od ručno čvorovanih do ručno taptovanih. Najpoznatiji su tepici koji se proizvode po vašoj želji. Opremite svoj poslovni i životni prostor tepicima Dijane iz Stare Pazove. Najljepši svijet igre i mašte. Fabrika igračaka Pertini. Telefon 011 145 365. Sada naravno, dragi gledaoci, da se podsjetimo kako izgledaju naši rezultati. 52 poena za Iliju i 62 poena za Sinišu. Ja, izvolite. Broj 7. Broj 7. Autor opere Bastien i Bastiena je... Ne znam. Siniša, da li vi znate? U pitanju je Mozart. Otvaramo polje broj 7 i idemo dalje. Siniša. Broj 8. Broj 8. Autor pozorišnog dela, talenti i obožavaoci je... Ne znam. Ilija? Ne. Ostrovski je u pitanju. Idemo na sljedeći polj. Ilija? Broj 6. Broj 6. Ilija, kod broja 6 nemamo ništa. Znači, nastavljamo dalje. Siniša. Broj 1. Broj 1 također nema ništa. Otvorit ćemo i polje broj 1. I Ilija, sada ste vi na redu. 4. Polje broj 4. Ime legendarnog flandrijskog kralja, kome se pripisuje da je pronašao pivo, bilo je? Ne znam. Siniš? Ne znam. U pitanju je Gambrinus. Idemo dalje. Broj 14. Broj 14, nema ništa. Znači, otvoramo polje broj 14 i sada je Ilija na redu. Traži novo polje. 21. Polje broj 21. Autor erotikona i lirskih minijatura je poznati srpski pesnik, čije je pravo ime Radojko Jovanović, a u književnosti je poznat pod pseudonimom... Ne. Siniša? Ne. U pitanju je Rade Drajinac. Dakle, i ovdje naši takmičari ostali bez poena. Nastavljamo dalje. Broj 13. Broj 13. Pronalazač gromobrana je? Benjamin Franklin. Tako je, Benjamin Franklin. 4 poena za Sinišu. Siniša, možete da probate da pogodite? Ne. Znači, idemo dalje. Ili? 11. Polje broj 11. Veliki kombinator je? Ilija? Ne. Siniša? Dirigent? Ne, veliki kombinator je Ostap Bender. Idemo dalje. Siniša. Broj 15. Broj 15. Peščano ostrvo koje odvaja lagunu od otvorenog mora zove se... Ne. Ilija? Lido. Lido, tako je. Poeni za Iliju. Ilija, sada ste vi na redu. Broj 18. Broj 18, nema ništa. Siniša? 17. Siniša traži polje broj 17. Koliko priča ima Bokačov Dekameron? 3. Ne, Ilija? 100. 100 priča, tako je, Ilija. To je tačan odgovor. I poeni za vas. Vi ste na redu. Broj 19. Broj 19. Koji istorijski događaj obeležavaju tri mala jedrenjaka u grbu države Trinidad i Tobago? Otkrivanje Amerike. Tako je, Kolumbovo otkriće Amerike. Ilija, hoćemo da probamo da pogodimo? Ne, dalje. Ne. Siniša? Broj 2. Broj 2. U kom gradu je 1923. godine formiran Interpol? Londonu. Ne, Ilija? Možda u Ženevi? Ne, u Beču. U pitanju je Beč. Ilija? 22. Polje broj 22. Šta je to inkonabula? Ne. Siniš? Ne.
knjige iz prvog perioda štamparstva. Nastavljamo dalje. Broj 20. Polje broj 20. Trojanski konj je napravljen po savetu... Po savetu Zeusa. Ne. Ilije? Odiseja. Odiseja, tako je. 4 poena za Iliju. Ilija, izvolite. Broj 9. Broj 9. Kralj cirkusa je... Klovn. Ilija? Klovn. Ne. Siniša? Bert Lancaster. Barnum je u pitanju. Idemo dalje. Broj 5. Broj 5. Autor knjige U potpalublju, koja je dobila i Ninovu nagradu, je... Slobodan Selenić. Ne. Ilija? Ne mogu da sad. U pitanju je Vladimir Arsenijević. Ilija? Broj 12. Broj 12. Dramu Don Carlosa napisao je... Cervantes. Ne. Siniša? Nas. U pitanju je Schiller. Znači, kod ovog pitanja naši takmičari su ostali bez poena, ali ništa, zato nastavljamo dalje. Broj 16. Broj 16. Koji je insekt u drugoj polovini 19. veka uništio evropske vinograde? Skakavac. Ne, Ilija? Ne. U pitanju je filoksera. Nastavljamo dalje. 10. Ilija traži polje broj 10, ali iza njega nema ništa, Ilija. Nastavljamo dalje. Broj 3. Broj 3 takođe ne krije ni jedno pitanje. Znači, otvaramo i polje broj 3. 23. I sada smo kod polja 23, koji, nažalost, nema ni jedno pitanje. Siniša. 24. E, pa Siniša, nema ni 24. Znači, otvorit ćemo i polje broj 24. I Ilija kaže broj 25. Tu imamo pitanje. Drugi deo Oktoiha oštampan je 1539. godine u manastiru Gračanica, koji je podigao... Stefan Provinčani. Ne, Siniš. Kralj Milutin. Kralj Milutin je tačan odgovor. Ali, nažalost, vi niste uspeli do sada da pogodite ko je na slici, pa ćemo mi otkriti. U pitanju je Duke Ellington. I naravno, po jedno pitanje za naše takmičare, Ilija. Prvo pitanje. Najpopularnija kompozicija Duke Ellingtona sa kojom je počinjao svaki njegov koncert zove se... Ne. Siniša? Ne. Uzmi voz. Idemo i na drugo pitanje. Nenadmašan kompozitor i dirigent ostao je do kraja veran svom instrumentu, a to je... Dakle, misli se na Duke Ellingtona. Kom je instrumentu ostao veran? Saksofon. Ne. Ili je, da li vi znate koji je to instrument? Klavir. Klavir je u pitanju, tako je, i evo imamo poene za Iliju. Završili smo igru Zid, 80 poena za Iliju i 72 poena za Senišu. B2. Polje B2. Lak. Kolona B, kosa. Ne. Siniša? B1. B1. Kanđ. Nokti. Nokti je rešenje kolona B. Tako je, Siniša, nokti. Kanđe, lak, grebanje, grickanje i dobili smo nokte. Konačno rešenje zemlja. Ne. Ilija? A3. Grabulje. Kolona trava. Ne. Siniša? A4. Testera. Da nije konačno rešenje turpija. Jeste konačno rešenje turpija, tako je, Siniša, pa bravo. Kako ste došli do konačnog rešenja? Povezali ste nokti. Mislio sam će ovde biti alat umesto zubaca, ali dobro, eto, posrećilo se. Evo, da prokomentarišemo, ja u asocijaciji imamo zupci, nokti, čelik, rešetke, sve su to asocijacije za turpiju i naravno novi poeni za Sinišu. Za sada 103 poena, a za Iliju 80 poena. Idemo odmah i sa drugom asocijacijom. Siniša, izvolite. V3. V3. Dim. Kolona V, odžak. Ne. Ilija? V4. V4. Avion. Kolona V, vazduh. Ne. Siniše? B4. B4.
Rđa. Da nije kolona V nebo. Ne. Ilija. V2. Hidrogen. Kolona V bomba. Kolona V bomba, tako je Ilija, bomba. Konačno rješenje možda upaljač. Ne. Siniša? B3. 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 Kancelar. Da nije konačno rješenje torta. Ne. Ilije? B2. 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 Doba. Da nije konačno rješenje atom. Ne. Siniša? B1. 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 Zavesa. Dalje. Daj. Ili? G4. G4. Platno. Kolona B. Gvožđe. Kolona B, gvožđe, tako je Ilija. Gvožđe smo tražili u koloni B. Sad imamo gvožđe i bombu. Ilija. Konačno rješenje možda kugla? Ne. Siniša? G2. Pesak. Kolona G, sat. Kolona G, sat. Tako je, bravo Siniša. Sat. Jaje, pesak, sunce, klatno i dobili smo sat. Siniša, hoćemo dalje? Dalje. Da, Ilija. A1. Akcija. Kolona A, sila. Ne. A3. Prinuda. Kolona A, reakcija. Ne. A2. Delo. Akcija, delo, prinuda. Dalje. Idemo dalje. Siniša. A4. I otvaramo polje A4, 1. maj. Šta bi moglo da bude u koloni A? Ili kao konač, kako želite. Znači imamo akcija, delo, prinuda, 1. maj. Idemo dalje. Ilija. Kolona A je rad. Kolona A je rad, tako je Ilija, rad. Sad nam fali još samo konačno rešenje. Imamo rad. Gvožđe, bomba i sat. Ne. I kao konačno rješenje dobili smo ruku. Dakle, ruka. Rad, gvožđe, bomba, sat, asocijacije za ruku. 90 poena za Iliju i 108 poena za Siniša. Kada dođe vreme darivanja, sve je kristalno jasno. Srpska fabrika stakla, Paraćin. Dječ E-protein. U ovoj našoj 19. emisiji ovog ciklusa muzičke slagalice dobili smo i novog pobednika, to je Siniša Janković. Siniša, sve čestitke, vi ste uspeli da zaustavite Iliju na pragu treće pobede. Kako je sve to izgledalo sa vaše tačke gleda? Bilo je teško. Recimo da ovog puta pobede srećniji. Mislite da ste imali sreće, ali ne smemo nikako da stavimo u drugi plan znanje. Dobro, ali ipak. Rekla sam da ću vam dati šansu da pozdravite sve vaše sugrađane. Izvolite. Pa pozdravljam sve Adaševčane, to je stanovnike sa Ladaševaca Košida. Naravno. Koji bi mi zamerili da ne bih spomenuo Adaševce, tako da je. Onda se i mi pridružujemo ovim pozdravima. Ilija, od vas se oproštamo, ali možda su ove dve emisije dovoljne da se...